Mi smo danas organizovali podjelu ovih paketića ovoj deci. Znači, hoću da kažem da je ovaj naš gest samo jedan apel svim, da kažem, i građanima i javnim preduzećima i svim onim ljudima koji imaju i više novca nego što je to potrebno za normalan život, da eto, slede primjer Srpske radikalne stranke i da zajedno pomognemo. Kažem, pre svega, ova deca su nažalost ovde u veoma lošim uslovima, nemaju nikom platilo, a deca su izuzetno, ne kažem, pametna, lepa, evo imali ste prilike i da razgovarate sa njima. Žalosno je to što se i država i opština sete samo za decu kad dođu izbori. Mislimo da treba da se donesu konkretni zakoni gde ovakve porodice sa šest i više deteta moraju da imaju prioritete oko zapošljavanja. Čuli smo sad priču da oni primaju neku socijalnu pomoć, da su to neka sredstva od 2-3 hiljade dinara po detetu, to je praktično ništa i sami su poželjeli da roditelj ili neko iz porodice radi da bi mogli normalno da žive. Ja ponovo apelujem na sve u Pirotu, da svi oni koji imaju novca da pomognu. Mi smo danas došli isključivo zbog Srpske nove godine da ponovo potenciramo to kao što radimo to unazad. Pravoslavnu novu godinu, porodicu, solidarnost na kraju krajeva. Ova skromna donacija tih paketića je lična naša donacija naših, da kažem, članova koje koliko imao skupio je. To nije neki veliki prilog, ali eto znači. Znači pre svega da se setimo ovakvih porodice i da apelujemo, ja ponovo ponavljam, apelujem na one koje imaju. A ima ih mnogo koji imaju, a nažalost imaju oni koji praktično nemaju nikakve uslove za život u 21. veku, nemaju kupatilo, nemaju, eto, sami smo na neki način svedoci, videli ste u kakvim uslovima oni žive. Ja, nažalost, evo vidite da sam ja pod emocijama, tužno i žalostno što dozvoljavamo mi kao društvo da se ovakve situacije dešavaju oko nas.